Ona važi za jednu od najlepših i najharizmatičnijih pevačica. Ljudi koji je poznaju kažu da je dobar prijatelj, da je skromna i prijatna osoba. Ona za sebe ume da kaže da ne voli da bude prisutna u medijima ako nema neki dobar povod, ali evo, posle 11 godina pravi povod je tu, povratak na muzičku scenu. Kada kažem rođeni u pravo vreme, vi sigurno znate o kome je reč. Kratko i jasno, moja večerašnja gošća je Suzana Jovanović. Na moje veliko zadovoljstvo, Suzana, dobrodošli. Hvala na pozivu, bolje vas našla, pozdrav vama i svim gledaocima kraj malih ekrana. Hvala najlepše. Evo, pa to je ta harizma, to je taj osmeh. Svi kažu, Suzana se najlepše smeje na estradi. Ja verujem da je taj kompliment došao i do vas. Pa jeste, meni je zaista drago što me ljudi tako doživljavaju, što vole taj moj osmeh i vole tu moju pozitivnost i vole tu moju razdraganost. I takva sam od uvek, od kako sam kročila na estradnu scenu, takva sam evo i danas. Svaka vam čast na tome. Treba održati tu energiju. Pa jeste, ali ja mislim da to sve dobijate s rođenjem. Nekako to ili posjedujete, imate to nešto ili nemate. To se ne uči. To se prosto, čak mislim da ne može ni da se odglumi, jer čim vidite da neko nešto glumi, vidite da nešto nije u redu. Tako je. Napravili ste zaista dugu pauzu. 11 godina. Ko vas je najviše kritikovao zbog toga? Pa svi pomalo. I kolege, i komšije, i rođaci, i prijatelji. Pa što si toliko napravila pauzu? Pa što si prestala da pevaš? Pa zašto te nema na televiziji? Pa što ne snimiš nešto novo? Jednostavno, ne znam, nisam osjetila ni potrebu, ni neku preterano veliku želju. Toliko mi je bilo lepo u ovoj pauzi, ušuškana u krugu porodice, u svom domu sa dečicom. Saletu sam bila svih ovih godina vetar u leđa da on može da napreduje, da funkcioniše, da postiže rezultate kakve postiže i dan danas. Tako da mi bukvalno ništa nije falilo. I onda što kaže Čola, ne bi ja tu ništa dirao. E tako i ja. Ništa ja tu ne bi dirala, menjala da se nije sve ovo sada desilo. Nove pesme, novi album i ništa mi nisu ni pitali, samo su me gurnuli u sve to. Dakle, Saša je bio taj koji je rekao, Suzana, sad ćeš da snimiš album. Je li to njegova bila presudna? Pa nije ničija bila presudna, mislim, što se tiče celog albuma. Bilo je ovako priča. Bili smo na letovanju 2020. Znači, kraj letovanja, ono, avgust mesec, i treba da krenemo kući. I tako negde pred kraj tog meseca, avgusta, jer treba se pripremi sezona nova za Zvezde Granda, i Sale okrene Raleta, Gorana Ratkovića Raleta, kompozitora i aranžera, i kaže, Rale, imaš li neku pesmu za Suzanu? Da sad kad se vratimo, da ona to snimi, pa da malo uradi neki spot i malo da ide kroz emisije, malo da gostuje, malo se pojavi, dugo je nije bilo. A i stalno idem sa starim pesmama. I Rale kaže, nisam ništa razmišljao na tu temu. Zaista, morao bi da pogledam šta imam od pesama. A onda mu je usput rekao i u kom pravcu da razmišlja. Mislim, koju to on pesmu najbolje osjeća, pa da tako nešto možda imam i ja nešto novo da otpevam. Kaže, mnogo kandidata, pregledao sam neke snimke za nove Zvezde Grande, to su sada ovi takmičari koji su još uvek aktuelni, pevaju, kaže, puno, dosta pesmu od Indire, dve muzike toga dana. Kaže, ja bih voleo tako jednu kvalitetnu, lepu pesmu da ima i Suzana. I Rale nama šalje pesmu s Okakom. I pravo da vam kažem, ja kad sam čula prvi put u pesmu, ja nešto nisam ni osetila. Jer sam ja pevala totalno drugačiji manir pesama. Rođeni u pravo vreme, Džabe care, Didarla, Plavuša, Tvoj pogled. I ja kažem, ja Sale ovu pesmu stvarno osetila nisam. On kaže, ajde, imamo tamo u Opatiji nameštenu harmoniku elektronsku i neka pojačala sve. Ajde ti da probaš malo preko mikrofona. Pa ako ne ide, ne ide, nema veze, da ćemo nekom drugom. Kako podrška od supruga. Da, i onda me je terao da pevam svaki dan pomalo zajedno sa njim. On je to skinuo, foršpil na harmonici, muziku, sve. I malo pomalo i negde, sad pravo da vam kažem, posle 2-3 dana možda, odjednom je nešto u meni kliknulo.
kao da sam se probudila, ono, spavala i probudila se. Dakle, tu je 9 pesama, 9 spotova, ceo jedan veliki projekat. Iako se slažete da malo samo pogledamo i to ko je sve bio na toj vašoj promociji. Zaista je izgledalo glamurozno. Izgledalo je kao da su se te večeri skupili svi koji pripadaju. Pa cijela je strada. Da. I cijela je strada i vaša branša, novinari i TV centri, što mi je izuzetno drago što su i oni došli da podrže zaista. I dugo nije bilo tako promocije neke gde će se svi okupiti, pevači, sportisti, novinari i televizijske ekipe, da svi zajedno budemo na jednom mestu. Jel vam nedostajalo to da pozirate, pa crveni tepih? Evo, pa sad gledamo malo i vas. Ja sam odmah ušla u fazon, kaže Sale, pa ti si super, ti ko da si vežbala svaki dan. Jeste vežbali, priznajte, malo ispred ogledala levi profil, desni profil. Da, ali to vam ostane jednostavno. Ko kad naučite bicikl da vozite, samo se čovek, čim se vrati, odmah skapira šta treba da radi i kako treba da se ponaša i da se naravno ophodi sa svim gostima, medijima, novinarima, pevačima i tako dalje. Ne mogu da procenim ko je u ovom trenutku srećniji, da li Saša ili vi, ali evo moram da kažem i Marina Tucaković koja je bila. Ona je radila vaš album Ludilo. Većinu pesama je ona napisala upravo sa tog. Pre 11 godina. Tačno pre 11 godina. I verujem da vam je značilo njen to što je došlo. Mnogo mi je značilo i ako mi verujete, nismo verovali uopšte da će Marina da dođe. Mislim, ipak je žena i bolesna i ima tu svoju bolest i te sve muke kroz koje prolazi. Zaista nismo verovali. Ona je skupila i snage i želju je imala veliku da dođe i da se pojavi. A to samo govori kolika je ona veličina i koliko voli Saleta i mene da ispoštuje to veče i stvarno je svojim prisustvom ulepšala nam je, prosto rečeno, celu promociju, iznenadila nas je sve prisutne, a nas posebno. Verujem. Zaista, evo, gledamo sada, mnogi su bili, mnoge naše velike zvezde, ali moram da kažem da je ovo bio zaista retka prilika da vidimo vašu decu. Jeste. Evo, upravo sada, tu je ćerka, tako je. Ćerki, je li prija ovaj, kako mi kažemo, spotlight, da tu oko nje budu fotoreporteri, novinari? Pa ne, oni su skroz u nekom drugom svetu. Oni nisu, kao da nisu naša deca, kao da su deca nekih ljudi tamo obični koji rade negde neki posao običan, a nije svojstve nama. Oni su, mislim, i mi to poštojemo, i Sale i ja, ovako su predivni kao deca, znači skromni su, imaju taj svoj neki svet, imaju neki svoj krug prijatelja, ne žele da budu pod lupom javnosti non stop, da ih posmatraju, da ih jure po gradu. Žele da imaju svoju privatnost i uživaju u tome. I mi to poštujemo, i Sale i ja. I kaže, mama, dosta nam je dve zvezde u kući, još samo mi falimo. Ali morali su da dođu i da ispoštuju maminu promociju i da budu tu. Pa uvek je tu porodica kad treba i najveća vam je podrška negde i porodica kad stane uz vas i pored vas. Onda, čini mi se, sve možete. Ako ja mogu da primetim, spot i pesma zapravo o kojoj se najviše priča ovih dana je Ne idi, ne idi. To je i spot koji je prvi izašao zapravo na YouTube kanalu. Ako sam ja to sve dobro istražila, videla i proverila. Imate neku drugu, da, informaciju. A ja sam čula recimo za Viki duet i za mene Četiri strane sveta. Da je na nju najviše ljudi reagovalo. Sama se nekako odmah izdvojila ovaj pesma i spot. I svi pričaju o tome da je pesma toliko lepa da je vratila sve nas, svakog na svoj način i svakog u prošlost po nečemu čemu se seća i želi da se seća. Ta neka seta se vratila, neka emocija posebna, pa čak i suze, Boga mi, u očima za to neko vreme kad smo svi bili zajedno, kad smo se družili, voleli, pomagali. Bili stvarno prijatelji jedni drugima i uvek tu kad treba i ne znam, nekako smo se svi vratili u to neko vreme. Sad kako ko, znači, sebe video, tako se i setio te neke prošlosti. A Ne idi, ne idi, onako brža pesma. To je latino. I vi ste tu nekako zavodljivi, jel mogu to da kažem? Jeste, latino, latino, onako ritam jedan. A ja mislim da je ona sad baš prava letnja. Onako, lepa, lepršava. Čak sam i ja jednu haljinu imala na plaži u Antaliji, koja je lepršava, onako cvetna.
I gazila sam po moru, na obali u onom plićaku, tako da je prava letnja. A molim vas, ako mogu da pitam, kako Sale reaguje na ove kadrove sa manekenom? On je napravio onako jednu, evo je ta haljina, malu šalu, kaže, ma birali su manekena da bude ovaj, da liči na mene ovaj, iz onih mlađih dana. Maneken je iz Turske, dečko. Ovo ste snimali u Antaliji. U Antaliji, tako je. On je tamo i on je jako divan i toliko mu je drago, vidim da stavlja na Instagram da me je podržao i sa promocije, slike i pesme, čak neke stavlja. Divan je dečko i eto, pomogao nam je da ovaj spot izgleda ovako lepo. Prelepo. Imali ste podršku zaista sa svih strana, ali znate šta bi neki sad rekli? Pa dobro, Suza nije lako. Da. Ona ima Sašu Popovića pored sebe, pa nju baš briga za sve. To prvo kažu. Šta mislite o tim komentarima, o tim predrasudama? Ja mislim da čak i ne razmisle pre nego što će nešto da izuste, ali važno je da se to kaže. Jako smo narod, mi Srbi, skloni velikim predrasudama. Ja to vidim i, pa mislim, kad mogu jednog Novaka Đokovića, koji je zaista najveći i najbolji ambasador naše zemlje, koji nam je toliko puta osvetlao obraz gde god se pojavio, ali sam isto tako videla koliko ga žestoko kritikuju, čak i vređaju, kad gubi. Pa što ne bi jednu Suzanu Jovanović? Mislim, kad pogledate, takav smo narod jednostavno, ne znam zašto, dok ja recimo ne dozvoljavam uopšte da se, kad Đole igra meč, da se u mom prisustvu on vređa i kad gubi, ja ga bodrim, šaljem mu lepu energiju, ja znam da će to stići do njega, pa čak i preko malih ekrana. I kad gubi i kad loše igra, ja sam uz njega, e, to su pravi ljudi, to je prava podrška. Tako ćete navijati onda i 28. juna na Wimbledonu, kada bude igrao. To će biti vrlo brzo. Imam želju, rekla sam svom suprugu, da negde, da li će to biti Rim ili Pariz jednog dana, uzmemo karte i da prisustvujem uživo ovaj meču. Niste nikada do sada? Ne, nisam uživo nikada. Vi ste inače prijatelji. Jesmo i sa Srđanom, njegovim tatom. Idemo često u restoran Novak i divni su moji mama i tata Dijana, zaista predstavljaju. Predivni ljudi, mislim, kakvog su sina rodili. I onda mi umjesto to da hvalimo na sva usta i da pričamo koliko je dečko divan, koliko je pametan, mudar i koliko nam je dobro biti doneo kao naciji, kao narodu, mi samo kritikujemo. Pa onda kad kritikuju i mene, verujte, ja to ovde uđe, ovde izađe. Tako je i najpametnije. Onda možemo sad i ovako u emisiji da poželimo sreću Novaku u daljim osvajanjima. Njemu želim svu sreću ovoga sveta. Šta god da poželi u životu, neka mu se ostvari i njemu, i Jeleni, i njihovoj zlatnoj dečici i naravno mami i tati koji su ga rodili ovakvog. Vidjet će on ovo sigurno. Tamanda mu evo, poželite sreću da mu date vetar u leđa, kažem, pre taj Wimbledon koji je uskoro. Ali, pošto je ovo emisija o vama, vi znate da je ova emisija specifična upravo po iznenađenjima, po tome smo prepoznatljivi kada je reč o sceniranju, hajde da vidimo šta su to pojedine kolege rekle o vama. Stvarno, nisam znala. Da, da. Cakana, morate onda sada da nam kažete, jel se najbolje kafe piju sa Suzanom? Pa, vidite da vam kaže nešto, ja i Suzana sviđamo na snimanju, dugo nismo sedeli i pile kafu. U stvari, možda je Suzana pila kafu, ja nisam. Šalim se. Suzana je fantastična drugarica, pre svega znamo se jako, jako dugo i pre njenog poznanstva sa Saletom. Jedan dobar prijatelj, dobar kolega, pre svega, dobra koleginica, tako kažem. A i dobar kolega uopšte. Tako da je sa Suzanom zadovoljstvo biti u društvu, vesela je, razdragana, opuštena i to meni prije. Suzanu, mislim, znam iz viđanja ovako kad dođem negde kao sada, ali ne poznam je lično kao čoveka, ali ako bih, recimo, mogao nešto da kažem nje, to je sigurno da je ona jedan vrlo kvalitetan čovek, da ne kažem žena, koja, pored jednog takvog čoveka koji je mag u svom poslu, treba da bude toliko mudra da u svakom trenutku uradi onu pravu stvar kako bi on napredovao, kao što napreda, recimo. To je ona sigurno ume, eto ja ne znam, ali gledajući da on kao takav gde je i kako opstaje, ja verujem da je to zasluga i njena pola makar.
Oco, ko je Suzana Jovanović iza kamere? Kako je vi znate? Dugi niz godina je znate. Suzana je ljudina. Jedan lav drug, dobra žena. Sali imao sreće, mogu ti reći. Mislite da je bilo teško da sve ove godine održi 25 godina dug brak? Mislim da je Sale dobar muž, uvek bio, imali su... Suzana nije ni ljubomorna, ni posesivna, ni dobra majka, dobra žena, dobar kolega, dobar prijatelj. Šta je to što bi je ti sada u kameru kad ona bude gledala pitala? Suzanu? Ja ništa nju ne bi pitala. Ja nju mnogo volim od malena i ne znam, baš mi je onako drago, ona je i blizu iz mog kraja i nekako mnogo sam srećena što je snimila novi album i onako njene pesme stare su fantastične. Znači ja stvarno nju mnogo volim, ja nju ništa ne bi pitala. Pa ona je jedna divna, plemenita osoba i eto što da vam kažem, kad je ona osoba koja je uspela da smiri Sašu Popovića. Mislim da sam vam sve rekla koliko je ona i, kažem, i divna i plemenita i humana i puna razumevanja, baš onako pravi prijatelj. Tako da to je ono što je njena glavna osobina koja nju krasi. Divno, baš ste me iznenadili. Jel' tako? I to jako prijatno. Ovo su sve drage moje koleginice, dragi ljudi. I baš mi je drago, misli, lepo se osjećam kad čujem ovako nešto. Tačno su me doživjeli, baš kako bih i ja rekla za sebe. Da sam dobar čovek, da sam dobra koleginica, da sam uvek nasmejana, da sam razdragana i da sam uspela da smirim Sašu Popovića. To bih i ja rekla uvek i to kad god imam priliku, naravno, ja to kažem. E, tu sam vas čekala. Da. Ovo što je Viki rekla, Viki Miljković, zaista je meni nekako bilo najinteresantnije. Dakle, istina je ono što se pričalo. Da je Saša Popović bio jedan zavodnik, bio. Neuhvatljiv, bio. Bio, naglasak na bio tri puta ćemo oko da podvučemo. Bio. Kako ste onda uspeli da ga smirite, evo kako je i Viki rekla? Pa, kad smo Sali i ja već počeli da živimo zajedno, ali naravno nismo se još uvek venčali. I ja sam onako kad sedimo uveč uz kaficu, gledamo malo TV, ja gledam neke serije, onda ja njega pitam, reko, ljubavi, kako sam ja tebe osvojila? Mislim, znam kakve si sve žene imao pored sebe, uvek lepe žene, uvek zgodne. A čime sam te ja to osvojila? Moraš to da mi kažeš sad. A on kaže, ti si mene osvojila, osetio sam prvo da imaš čistu, iskrenu dušu. A onda taj tvoj osmeh i te tvoje oči, to kad si me pogledala, ja sam samo se ukopao i rekao sam, to je žena za mene. Samo ona i nijedna druga. A ima jedna anegdota, kad sam ja, sećate se možda, ne znam sad da li se vi sećate, List Sabor je bio. Dobro. Nekada davno. Ne sećam se ja da kažem da je moje sećanje, ali znam. I sad, vjerojatno ste negdje i ovako načuli. Na srednjoj strani uvek bilo o pevačima, u poseti kod ovog ili onog. I sad, sećam se da mi je to Sali ispričao, kaže... Uzimam ja taj sabor onako i listam da vidim, ja kažem da vidiš da li je izašla neka tvoja bivša devojka ili ovo ono. I kaže, naletim, srednja strana u poseti Suzani Jovanović. I kažem, a tad sam bila u jednoj vezi i on kaže, pa što ova žena nije slobodna? Pa to je žena za mene. Nedugo zatim ja raskinem tu vezu i posle par meseci bukvalno smo se upoznali Sale i ja. Tog istog leta, da. To je neverovatno. To on meni kad je pričao, ja sam mislila da se šali. Ali ne šali se, zaista je bilo tako. Recimo, ako je to bio, sad ću možda i da lupim, neki mart ili april, mi smo se upoznali u julu i avgustu. Juli ili avgustu. To je sudbina. Da. To je sudbina. Ja zato kažem, jedan intervju što sam skoro dala, rekla sam, ja to osjećam strašno da smo mi suđeni bili da se sretnemo, da se nađemo i da se venčamo i da je to sudbinska povezanost. Jer mnogo, mnogo stvari tokom života, 25 godina zajedničkog života, mi bukvalno nemamo ono kao bračni drugovi, ej, ajde sad ćemo ovako, pa ne mora po mome, pa ne može po tvome. Nikakve rasprave, nikakvog polemisanja. Bukvalno za desetak sekundi se sve dogovorimo, a nekad čak se i pogledamo, to je to. I znate. I to je to. Posle 25 godina to tako mora da bude. Jeste.
Pričat ćemo naravno još i o Saši. Biće još iznenađenja u emisiji Sceniranje za Suzanu, tako da gledaoci očekujte mnogo toga. Ali ja bih sada da počnemo malo iz početka i da popričamo o vašem detinjstvu. Ono što je meni bilo zanimljivo kao podatak je da ste vi bili veoma nestašni, neuhvatljivi. Puna sam ožiljaka. Puna ožiljaka, i to sam pročitala, i modrica. Dakle, energija vam je bila takva da vas niko nije mogao uhvatiti ni za glavu, ni za rep, što bi se rekao. Meni su rekli da sam devojčica u telu dečaka, mislim, sa tom energijom, misleći na tu energiju. Ja sam uvek volela nekako i više da se družim sa dečacima, da se igram, nego sa devojčicama. I sve sam nekako volela, čak i fudbal, i vožnju bicikla, i ne znam, između dve vatre, kad se igramo, opet budu tu nekako dečaci. I volela sam i da se takmičim sa njima ko brže trči. I tako u jednoj trci sam tako pala da sam razbila celo koleno. Imala sam ovde jedno, boga mi, ovoliku ranu. I odveli su me stric i moj tata u hitnu pomoć i hteli su na živo da šiju. Međutim, bio je jedan dobar doktor koji je rekao ne, to će sve da zaraste, ona je mlada, koža je mlada, zarašće, i stvarno je tako bilo. I otkud onda muzika u cijeloj ovoj priči? Zašto to pitam? Zato što još jedan zanimljiv podatak je da ste bili veliki tremaroš. Pa, boga mi, nije to ni danas prestalo. Mislim, kad nešto radite, to je, ja mislim, da vam je stalo ta trema, zašto se javlja, da vam je stalo do toga da ljudi vide koliko ste uložili, koliko ste vredno radili, koliko je to kvalitetno, koliko uloženog truda, rada. Nije samo novac u pitanju. Novac je najmanja stavka, mislim, poslednja. To se zaradi, potroši, ode ovde, onde. Ali nekako trudite se da radite kvalitetno, da radite lepo, i onda stalno imate neku dozu treme, barem ja tako osjećam. Mislim da to samo imaju odgovorni ljudi u sebi, zato što im je stalo do vašeg mišljenja i do širokih narodnih masa. Nadam se da sad nemate tremu. Nemam. Nemam. Vi ste divni. O, hvala mnogo. Pa kao i vi, zaista. Hvala. Energija uzvraća jednakom energijom, i taj osmeh koji ja to toliko puta u emisiji pominjem. Sa 15 godina pevali ste na jednoj svadbi i tada ste dobili svoj prvi honorar. Da li je to bio trenutak kada ste zapravo shvatili da od pevanja može lepo da se živi? Ja sam još pre toga. Znači, negde je peti razred je bio osnovne škole, i kad sam prešla u tu osnovnu školu Ivo Andrić u Radincu, već je bio tu i hor je postojao, muzička sekcija. Pa sam se onda ja tu prijavila i poželela da i ja pevam u horu. I nastavnik moj muzičkog, Predrag, je video da ja stalno štrčim iz onog hora. I stalno je pitao, ma ko se to najviše čuje? Ja kažem, nastavniče, ja. Suzana. E, dođe ovamo. Onda ćeš ti lepo u solo. I ti ćeš one solo deonice da pevaš i imat ćeš, naravno, horsku pratnju. I onda smo krenuli na neka razna školska takmičenja gde smo osvajali i prva, i druga, i treća mesta kao škola. I a kod kuće sam, recimo, to su te školske neke pesme, horske, a kod kuće sam uvek znala da sednem pored radija, nisam imala ni gramofon, ni kasetofon, nego pored radija. Pa kad koja pesma naiđe, koja mi se sviđa, ja brzo pišem ovaj tekst i ne stignem, recimo, celu da zapišem, onda čekam sledeći put kad će ponovo da je puste da nastavim tamo gde sam stala. I tako sam krenula da učim pesme. Narodne pesme, naravno. Volela sam. Pa vi ste još od ranijih dana počeli da se bavite muzikom, nego ste se uhvatila tog nekog trenutka. Ne. I Snežanu Đurišić, i Lepu Lukić, i Veru Matović, i Nadu Topčagić. Ma puno pevačica. Zoricu Brunslik. Sve te pevačice koje su bile tada ultra popularne. Mislim, ja sam bila det. I učila sam njihove pesme, i onda sam već negde tamo oko 7., 8. razreda čula da postoje razna takmičenja za pevače narodne. Gde su, recimo, bilo je prvi glas Smedereva, pa prvi glas Proleća, pa prvi glas Šumadije i tako dalje i tako dalje. I ja sam se tu redovno prijavljivala. I sad kad me pitaju, pa jesi negde pobedila?
da li verujete da sam uvek drugo ili treće mesto osvojila? Da, to sam isto videla. Da. Kako je moguće da nijednom niste osvojili prvo mesto, već uvek drugo, treće? Pa posle su mi otkrili tajnu. Uvek je morao neko da pobedi preko veze. Ja nisam imala vezu nikada, ni za šta. I za svoju prvu ploču sve sam sama zaradila, skupljala sam, tad su bile marke, sve sam lepo slagala, novac, markice. I kad sam rešila da snimim prvu ploču, sama sam je finansirala. Svaka čast, zaista. Trud se isplati. Tako je moralo, da. I ponosna sam jako na sebe zbog toga, zato što sam, inače sam jedinica, nemam ni brata ni sestru, i ja znam, ja sve moram sama, nema ko da mi pomogne. Tata je iz radničke klase, bio je u Železari, je poslovođa na visokoj peći, radio je sa visokonaponskom strujom. Mama je domaćica bila, ma ko će ako neću ja? Mislim, nema druge, morate zasučete rukave i da se naoštrite i samo napred. A pitali ste me za to gostovanje. Znači, tu je u selu, kod mene u Ralji, moji komšije su pravili su svadbu i znaju već svi uveliko da ja volim da pevam i gledali su me na tim nekim takmičenjima. Čuli su, to se jako brzo čuje. Ko je u kraju od pevača, od muzičara, sve se zna. Ko veli mora Suzana da peva na svadbi. Da, malo mesto, Ralja, mislim, pa svi se znamo. I onda su me pozvali da dođem kao gost. Naravno, kao gost. Imali su radnu muziku, pevača, pevačicu. I ja sam došla i, verujte, uzela sam toliko bakšiša, ali rekla sam orkestru odmah. Ljudi, ja samo 10 pesama znam. I to sam naučila, tih 10, to sam toliko stigla, jer ja nikad nisam pevala, niti sam radila kao radna pevačica. Tek sam krenula, to je bilo 15 godina kad sam imala. I ma nema problema, samo ti uzmi mikrofon, idi tamo gde su mladenci i slobodno. Sve to što znaš, vrti u krug, mi ćemo te pratimo, i tako i bilo. Sećam se da sam u obe ruke toliko imala bakšiša da jedva sam donela do njih. I naravno, to smo sve podelili na ravne časti. Oni su bili toliko zahvalni, a ja njima što su mi dali priliku da nešto otpevam. I tako je krenulo. I tako je krenulo. Takmičenja razna, posle ozbiljno već bavljenje muzikom. Ozbiljno bavljenje muzikom i rođeni u pravo vreme. Prvo su krenule ove svadbe. Prvo su krenule svadbe, Požarevački kraj, Vlaški kraj. Tu sam pevala redovno. Došao je Mića Panić, najpoznatiji orkestar Mića Panića iz tog kraja. Došao je kod mojih roditelja, pitao me je da li mogu da pevam sa njima kao stalni član, da radim. I 3 godine sam, Boga mi, radila svadbe, ispraćaj tada u armiju, krštenja, čašćenja, ma sve i svašta, rođendane. I tu sam skupila taj novac i snimila prvu ploču Maramče Svileno. To je bila prva. Maramče Svileno, jeste. A onda je usledio odlazak u Južni vetar. Jeste, i posle Južnog vetra Zam. I svi pričaju da je to tada bilo zbog Saše Popovića. Ali to je istina? Pa jeste. Ja sam iz Južnog vetra otišla, bila sam 3 godine tamo. I onda kad sam počela se zabavljam sa Saletom, nekako i logično bilo da promenim i kuću i sve. I promenila sam i žanr, manir pevanja i svega ostalog. Onda je Sale bio uz mene. Tu sam ostala, naravno, sve dok nismo stvorili i oformili Grand. I nevjerovatno to, evo sad ste me to potakli da to spomenem. U svojoj karijeri od početka do danas imala sam tu sreću da probam sve i svašta da pevam. Znači, razne žanrove, razne pravce. I to je divno kad pevač može sve sebi da priušti. A ne samo da se drži, recimo, jednog. Ja sam uvek bila radoznala. Ja sam voljela da probam. Pa da probam. Pa šta sad? Ako ide, ide. Ako ne ide, Bože moj, ići će sledeći put. Ko da je bitno? Nisam ništa loše uradila. Nisam nikog ubila. Nisam nikog uvredila. Samo sam probala da li to meni. Da li to meni leži. E sad, naravno, nekad treba da imate i malo više sreće, da se to narodu dopadne, da to oni prihvate. Ali ja sam eto imala uvek, mogu da kažem. Sa svakim albumom se poneka pesma izdvojila i ja sam presrećena zbog toga. A da, nabrali smo toliko hitova. Tako je. Meni je Džabe care jedno domilje. Jao, Džabe care je... Jedno veselje ne može da prođe bez te pesme. Moram da kažem da je Džabe care pesma koju je radio Dragan Stojković Bosanac, koji je član žirija u Zvezdama Granda, gde sam sa tom pesmom najviše para zaradila
Zato što su me zvali, ja kažem, svi živi, i diskoteke, i klubovi, i svadbe koje su pravili, ma ne postoji gostovanje, svirka, neko venčanje ili neka druga manifestacija, a da me nisu pozvali. Baš zbog te pesme. Dakle, tu se krije zlatna koka. Tu se krije zlatna koka, pa dobro. Ne mogu da ne pitam koliko je bilo najviše, koliko ste uzeli na toj pesmi. Joj, mnogo. Recimo, jedna svadba, romska svadba, u Milanu mislim da je bila. Bilo nas je dosta pevača. Tada, između ostalog, je bio tu i Šaban, i Ašar, i Snežana, i Verica Šerifović, i ja, i Marina Živković. Ja mislim da nas je bilo 8-9 pevača. I mislim da je bio Enes Begović. Ma zaista puno. I ja se sećam da sam donela maltene punu tašnu para. Došla kući i Sale kaže, šta je ovo? Sti opljačkala banku? Ja kažem, Sale, nisam, a honorar mi je bio mnogo manji tada, recimo. Ne bi mogla, mislim, na osnovu čega ja tek početnik, tek sam kročila na estradno nebo, ovaj, na estradnu scenu. I ja kažem, Sale, toliko su nas ljudi obasipali novcem, ali ne samo ja, nas je bilo zaista puno. Jedno 8-9 pevača i plus orkestar. U orkestru isto toliko, najmanje članova, 7, 8 ili 9. To je zaista, mislim, pola svadbe samo mi, pola gostiju. Tako da toga se sećam, a to su te neke 90. godine kad je zaista bilo i čast i velika, u stvari, veliko poštovanje da budeš na tako jednom veselju sa takvim imenima. I da poneseš džak novca. To je posebna priča. Ako je džak novca, koliko je moglo biti tu novca? Mnogo. Oni su zaista... Oni štede, znači, zaista dugo i puno u tokom života. I onda kad prave ta veselja, onda je sve gala. Da, da. Mogu misliti. Ja sve kao ispošće sad insistiram, nego znam da gledalce to zanima. Jeste, pa znam. Pa naravno, njih sve zanima šta smo mi radili tokom života, šta je interesantno. To sigurno nisu imali prilike nigde da vide. Kao ni mi da doživimo do tada, recimo, pevači. Ali to su opet birani pevači. Nema ni svako tu sreću da bude pozvan i da bude tamo i da im peva na veseljima. Apsolutno. I lepo što ste imali takvo iskustvo zaista u životu. Jako lepo iskustvo. Moram da se dotaknem i tog dela vašeg života. Zaista izazovan period, ako mogu tako da kažem. Sa 18 godina, kada ste postali mama sina Danijela, i u tom trenutku i počeli da pevate, i sva ta takmičenja, i veselja o kojima smo do sad pričali, i slavlja. Dakle, vrlo je bilo izazovno za jednu tinejdžerku, pretpostavljam, u tom periodu da žonglira između roditeljstva i posla i tog nekog zaleta u karijeri. Kako danas gledate na ceo taj period sa ove vremenske distance? Ako mi verujete, kad sam se zaljubila, ta prva ljubav, pa taj brak iza sebe koji imam, koji se završio, naravno, ali iz tog braka je ostao moj predivan sin, koga obožavam, koji je moj i ponos, i sreće, i radost, i sve. Ja sam bukvalno i sa 15 godina već bila dosta ispred svoje generacije i po načinu razmišljanja i po načinu oblačenja. I ja sam negde u osnovnoj školi, ne znam zašto, ali nešto me je teralo da stalno tako govorim, vidjet ćete vi, ja ću biti poznata. Bukvalno sam ja njima, kad god uzmem da pevam, oni nekome zafrkava pa se šale na moj račun, pa deca ko deca vas zadirkuju. A ja onako kao malo ljutito, to mi smeta i ponosno i ljutito. Ja kažem, vidjet ćete vi, bit ću ja poznata. A pričat ćete vi o meni. I tako je bilo. Kao da sam imala neke vizije, osjećaj da će to tako biti. Ali ja to nisam znala da objasnim, naravno. E tako isto i kad sam rodila Danijela, bukvalno sam odrasla bila. Bila sam mu i majka i otac i roditeljima svojim pomagala, tati, mami. Oni su mi pomogli da ga čuvaju dok ja idem da radim, da bi ja mogla da zaradim, da sve to ispratim finansijski, sve što nam treba. I bukvalno odrastete preko noći. I znate da morate to. Nema ko drugi umesto vas.
ali meni ništa nije bilo teško. To je neverovatno. Sad, kad gledam iz ove perspektive, recimo, šta sam sve uradila i za sebe, i za svoje dete, i za svoje roditelje, Bože, reko, odakle mi toliko snage i vizije. Ja sam isto znala da ja moram taj prvi album, znači da neću celog života da pevam pod šatorima, po nekim veseljima. Hoću, naravno, ali ne da mi to bude moranje da na taj način od toga živim, nego da imam neku pesmu, da je to moja lična karta i da me na osnovu toga ljudi zovu, kao što se i desilo sa Maramčetom. Onda su mi iz Milošte dali nadimak Maramče Svileno. Kad god me vide i kad kažete Suzana Jovanović, a Maramče Svileno. Tako da sam i tada znala šta hoću. I stalno sam išla napred. Imala sam tu viziju, znači da ću uraditi ploču, da ću postati neko i nešto, da ću imati svoju ličnu kartu i to se zaista i obistinilo. Sve u pravo vreme. Sve i posle rođenja u pravo vreme, yes. I sve je krenulo svojim, yes, tokom. Možemo li na sledeće iznenađenje? Ajde, imamo još jedno, ajde, za vas. A nije poslednje, nije poslednje. A nije? Poštovanje svima i pozdrav svima u studiju, tebi Vanja i naravno tvojoj gošći Suzani, naravno svim vašim gledalcima. Do sada je došlo tako što sam jedan dan sedeo u kući, odmarao, gledao televizor i nazvao me Saša Popović. Rekao mi da ima jednu odličnu pesmu, ja sam rekao super. Ko je radio šta? On je rekao radili su Marina Tucaković i Igor Ratković Rale. Ja sam rekao super. Šta si zamislio? On kaže zamislio sam da ti i Suzana opet duet. I to mi je onako malo poljuljao. Jer stvarno, nisam u tom momentu sebe video u nekoj pesci sa Suzanom, jer sam očekio da će žena, izvinite, to su moji klinci malo viču, da će žena praviti, to je snimati pesmu u kom je ono fazonu, a ona mi je bila u fazonu, ne znam, rođeni u pravo vreme i tako dalje. Međutim, kada sam čuo pesmu par puta posle tog razgovora, oduševio sam se i rekao sam, to je to, evo, zahvaljujem se naravno i Marini, i Saši, i Raletu, naravno i Suzani, eto što je došlo. Što je došlo do ovake saradnje i jako sam eto ponosan što ću ovu pesmu imati, da kažem, nekom svom CV-u. Moram da budem iskren, ja i Suzana se toliko baš dobro ne poznajemo. Mislim, ne družimo se, ali se cenimo jako. Privatno jedna divna osoba koja je stalno nasmijana i koja je tako vedra i, mislim, ne znam, eto, širi zračnom nekom pozitivnom energijom i moram da priznam da mi je da se lepo osjećam dok sedim pored Suzane. Inače, mene Suzana stalno hvali gde god da sedam, ona puna usta, peđe medenice. A što se posla tiče, eto vidite kakva je Suzana Jovanović, da posle ovoliko godina muzičke pauze reši da napravi ovako jedan ozbiljan projekat sa ovoliko pesama i sa ovoliko spotova, znači da je ozbiljan profesionalac. Mislim da je ovo 95% Popovićeva zamisao. Nadam se da se ne varam, ali rekao bi i po pesmama i po zvuku i ima apsolutno pravo, naravno. Ipak i on, ajde da ga malo pohvalimo, doktor muzike, da kažemo, bar ove koje se mi bavimo. Suzane bi postavio pitanje, baš ono koje sam malo pre rekao, interesuje me odakle je volja za sve ovo, da u ovom, nazovimo, muzičkom haosu koji se dešava sad i poslednjih par godina, reši da, eto, snimi album sa toliko spotova i kako je to, da kažem, kliknulo, ajde. I poručio bi joj da ostane tako kakva jeste, jedna vedra i pozitivna osoba. I poželeo bih joj da je ovaj album onako nekako vire nazad u taj neki, da kažem, ajde, estradni špic, jel? Divne su je pesme, preslušao sam ceo album. Pozdravljam sve, posebno Suzanu. Vidimo se, pozdrav. Medeni naš, baš ste me prijatno iznenadili ponovo. Medenica, Peđa, mi ga zovemo... Sako imate duet na novom albumu. Medeni, da, iz Milošta, on je predivan čovjek, zaista, i pevač je van serijski sa
sa pregršt hitova zapravo. Neverovatno koliko isto svi kažu, isto, znači to je to. A Medenica je jedno divno stvorenje, isto, mislim, ovako kad bi ga pogledali da ne znate da je pevač i da ne znate da peva, je toliko skroman i jednostavan čovek sa kojim zaista može sve i da se našalite i da se nasmejete. I vreme je takvo, da li je Bog spustio ruku na moje rame i rekao, e sad ćeš da snimiš album, sad ćeš da uradiš i spotove i sve i da se vratiš na estradnu scenu. Jer ja zaista, ja sam zadnjih možda 5 godina, čini mi se 2 ili 3 singla izbacila i to je sve. Ali, eto, po tome vidite, znači nije se dalo, nije bio trenutak, nije ni bilo neko vreme, a sada je pravo vreme za to. A razlog i dokaz svega toga zašto to stalno potenciram i govorim, je da je sve išlo glatko. Kao kad uzmete sliku od onih puzli da slažete i prosto vam svaka ona puzlica dolazi u ruke i slika se sklapa, sklapa se taj mozaik i sve vam ide lagano. E tako i nama išlo. Od te prve pesme je sve išlo nekako svojim tokom. Stizale su pesme jedna za drugom. Druga, treća, peta, sedma, deveta. I onda je samo Sale presekao, ustao i rekao, ljudi, pa imamo toliko lepih pesama, radimo ceo album, 9 pesama, 9 spotova i gala promociju u Hiltonu. I sve gala. Pa tako će da bude u nastavku emisije Sceniranje. Idemo samo kratko na reklami i vraćamo se u studiju. Ponovo smo u studiju Sceniranje i tu je naravno Suzana Jovanović, koja naravno mora da vidi da tu sve stoji na mestu, nego šta sve je dobro, kosa, šminka, ništa nije mrdnulo. Ako mrdne nešto, pa šta ima veze? Sve to normalno. Lepoj ženi sve lepo stoji, nema tu šta. Dotakli smo se tih dueta, 3 su u pitanju na vašem novom albumu, dakle i sa Peđom Medenicom, kog smo videli malo čas, a tu su i Viki Miljković i Saša Matić. Koju saradnju biste možda izdvojili, mada verujem da nijedno ne možete da izdvojite, sve su posebne, ali eto, šta možete da izdvojite iz tih saradnji, nešto zanimljivo da nam ispričate, kako je bilo kreirati sve to? Pa sa svima je bilo, mislim, spontano. Ništa nismo, znači, neverovatno kako smo sve, ceo album i sve pesme i sve ljude koje smo pitali za saradnju odradili tako lagano, tako fino, prirodno. Ništa na mišiće nije išlo, ništa. Zato mi je još draže što se tokom rada na albumu tako sve izdešavalo. Prirodno, lepo, sve je teklo kao ono voda kad teče. Znate, ono kad kažu da teče sve lako kao voda. Tako je kod nas baš bilo. Peđa, isto kao što smo rekli, stvarno, pre svega smo birali nekako ljude i po glasovima. Znate, ono, čujete pesmu i onda odmah čujete ko bi to mogao s vama da otpeva. I prosto, prvo onaj osjećaj, neverovatno i Rale i Sale moj i ja, za recimo duet Ptice, evo sad upravo ide, uvek svi smo jednoglasno onako rekli Peđa Medenica. Za duet sa Viki, neverovatno nekako smo prijateljice skoro, pa boga mi više od 25 godina, možda 26-27 godina sigurno. Negde smo zajedno i krenule sa karijerama, ona je nešto malo ranije pre mene. Isto za pesmu sa njom, nema dileme. Odmah čujete, to bi Viki samo mogla. Nekako smo tu i blizu i generacijski i družimo se i prijatelji smo kućni, idemo na slave, na proslave jedni kod drugih. Onda za Saleta Matića, treći duet, isto. Tu pesmu sam prethodno onako pevala ja sama. I u jednom momentu Rale kaže, jo, treba mi nešto da se u pesmi desi. To nije klasičan duet, on pa ja ili ja pa on, ono, nadpevavanje pa onda, ne znam, refren zajedno. Taj duet je, to jest, kako bih rekla, ne znam ni da li može da se nazove baš rečima duet, možda drugačije, kod Saleta i mene. Znači, ja sam otpevala i sad fali nešto
neki muškarac da da neki odgovor ili objašnjenje na sve to što ja pevam. I onda smo rekli, čiji bi to vokal onako raskošan, moćan, pa samo Sale Matić. Tako da sve, znači, neverovatno isto smo mislili, isto smo osjećali, nikome nije pao na pamet ni jedan drugi pevač, kad su pesme te zajedničke, duetske u pitanju, upravo samo imena koje sam nabrojala, samo te kolege. I kakva je bila reakcija kolega kada su čuli da se vraćate posle 11 godina na muzičku scenu? Pa svi su bili, moram da vam priznam, iznenađeni. Doba korone, svi nešto stidljivo, niko ništa ne radi, nikome se novac ne ulaže, a kamoli u ceo album. Ali ja moram da vam kažem, samo ovo da naglasim, mi nismo uradili album da bi sad ja taj novac povratila nazad, da bi ja to sve zaradila i da kažem da sam na pozitivnoj nuli. Ili posle da krenem kao da zarađem. Urađen je album ceo iz jedne velike ljubavi, pre svega, iz jedne velike su emocije uložene, prelepa jedna energija od svih ljudi koji su radili na albumu. I audio, Goran Ratković, Rale i Glušac i Marina Tucaković i svi tekstopisci koji su pisali te pesme, pa do video izdanja gde je Dejan Milićević s jedne strane sa svojom ekipom, Goran Šljivić sa druge strane sa svojom ekipom. Tako da moj glas, moj vokal, znači uradili smo to onako i prijateljski i drugarski i sa puno ljubavi, sa puno prelepe pozitivne energije. I sad kako bude, naravno, kako se budu stvari odvijale, gostovanja, da li će biti ili neće ih biti, mi smo uradili i smatramo da smo uradili zaista nešto kvalitetno, lepo, nešto mnogo dobro i nemamo čega da se stidimo. Što je najvažnije. Da budete ponosni. Tako je. Naravno. I napravili smo to, videli ste, prelepu promociju, gde nije bila poenta samo predstavljanje novih pesama. Ja sam to u jednom trenutku čak i rekla, nego je veče posvećeno jednoj velikoj zahvalnosti svim ljudima koji su došli to veče, jer su na neki način naši prijatelji i saradnici i drugovi i kolege i šta god već, i jedna zahvalnost, jer su svi oni na neki način ostavili neki pečat u našim životima, u mom i u Saletovom. Družimo se, hvala Bogu, svi smo zajedno, svi smo tu i želim da se vrati nekako ta lepa emocija, to druženje između kolega i da dobijete tu povratnu reakciju da vas neko voli, da vas podržava, da vas ceni. Nadam se da smo od one večeri to i uspeli. Nego šta? Pa evo, da se vraćamo u normalu i da nam se vraća sve to i posao i druženja. Tako je. Suzana, sada je vreme za jedno specijalno iznenađenje. Stvarno? Da. Pa ovo jeste specijalno, zaista. Tako da ne bih ja više dužila, nego da vidimo. Joj, šta ste pripremili? Dobroveče svima i veliki pozdrav svim gledalcima Kurir televizije. Što se tiče Suzaninog gostovanja večeras na vašoj televiziji, povodom njenog novog albuma, ja ne bih mnogo pričao o tome, ona će to sve naravno lepo i podrobno da kaže i da objasni. Što se mene tiče, album je zaista izvanredan. Ja bih nešto drugo da kažem o Suzani, a to je da je Suzana jedna izvanredna žena, jedna divna supruga, divna majka i divna domaćica. I ono što je važno sada da se naglasi, to je da je ona svoju karijeru podredila isključivo o meni, mom poslu, mojoj karijeri, tako da posle 25 godina našeg zajedničkog života ovo je bila jedna zaista fenomenalna prilika da joj se odužim i da joj pomognem da uradi ovaj album. Želim joj puno sreće, puno uspeha. Volim te, Suzana, najviše na svetu. Oči navrle, joj! Jao, Suza. Neverovatno. Pa jeste čuli? Ja sam negde s početka razgovora rekla kako sam bila svom suprugu i vetar u leđa i da bi on mogao da radi. I sad, ko da smo se dogovorili šta ćemo da pričamo, a pritom zaista nisam znala ni da ste njega pripremili kao iznenađenje. Cakle se oči, a kako i ne bi, kako i ne bi kada je Saša Popović večeras u sceniranju ekskluzivno Suzani izjavio ljubav. Vama sigurno toliko puta ponovo, jer je to 25 godina zaista duga ljubav, ali evo ovako javno. Ja sam jedna presrećna žena zato što sam doživjela da mene moj suprug posle 25 godina voli još više nego na početku naše veze. A to je
tako predivan osjećaj i volela bi kad bi to svi doživjeli. To je toliko lepo kad, znate, ono obično, ne znam, dođete u neke godine, pa ne znam, supružnici već ne mogu zajedno, gube se neka interesovanja, onda on ima svoj krug prijatelja, ona krug svojih drugarica. A kod mene to nije i kod Saleta tako. Zaista, mi mnogo volimo da provodimo vreme zajedno. I non stop smo zajedno, kad on ne radi, kad je kod kuće, znači non stop, mi smo bukvalno 24 časa maltene zajedno. I putujemo zajedno i maštamo o velikim stvarima, naravno, i vezano za decu i za nas i za neku našu budućnost. Ali sve se dogovaramo i sve, nikad nije bilo ono da Sale kaže, mora kako sam ja rekao ili mora kako sam ja rekla. Nikad se to nije desilo. Niti će se desiti. Ja mislim da, pogotovo sada, kad smo posle 25 godina učvrstili i brak i vezu i deca su tu velika i još malo, verovatno je Daniel pred ženitbom, pa onda i Aleksandra gleda da se osamostali, da bude i ona svoj čovek. I onda smo opet usmereni još više jedno na drugo. Tako da zaista bih volela, poželela bih u stvari svim ženama na ovom svetu da takav brak imaju. Da imaju supruga kao što je Saša Popović. Pa, ja sam meni mog Sašu Popovića pronašla. A vi nađite, svog, neka naravno, se drugačija zove, ali neka liči na Sašu Popovića. Šalim se ja malo, naravno. Ali evo, zaista je lepo i ovo što je on rekao. Rasplakali ste me sada. Nisam znala zaista da ćete ovo da pripremite. Nisam ni znala ni da je on to pripremio zajedno sa vama. On je inače bio u Opatiji. Drago mi je što je tako. Yes. On je inače bio u Opatiji, yes, i zaista se potrudio da izdvoji vreme i da se snimi i da nam pošalje ovaj snimak koji je kratak, ali sladak i konkretan i jasan. I sve je jasno, da, i sve je jasno rekao i baš je lepo rekao. Stvarno mi je pomogao oko ovog albuma i stao je iza mene i podrška i ono što kaže kad stane iza vas kao stena da je stala, i ja znam da ona ko aminuje da to ima zaista istančan i nepogrešiv ukus i viziju i osjećaj za ovaj naš posao i zna šta je dobro i zna šta treba da se uradi u nekim datim momentima. I hvala mu na svemu, hvala i za podršku i za ljubav i za sve ove godine i hvala mu što smo zajedno. Ali evo, to što je rekao da ste sve podredili upravo braku, porodici, deci. Ja sam čak ovako čula negde, tako pričaju ljudi, da možda niste napravili toliko dugu pauzu, evo sad konkretno ovu od 10 godina, nije prva pauza i pre toga ste imali pauze, da biste možda napravili karijere poput, recimo, Ane Bekute, Snežane Đurišić. Jel došlo? Su li došli ti komentari do vas? Da, to svi pričaju kao šteta što nisi napravila karijeru. Ali ja moram da vam priznam, ja nisam bila karijerista uopšte, nikada. Mene nisu uopšte zanimali ni veliki koncerti, ni stadioni, ni avioni, ni kamioni. Ja samo želim da budem jedna Suzana koja može i koja to upravo i radi u sadašnjem vremenu, i da ode do pijace i do pošte i do supermarketa i da stanem sa svima da popričam i bez šminke da izađem i da nemam uopšte ni od opterećenja, jao, kako sam izašla iz kuće, nisam se sredila, nisam se doterala. Ne, ja zaista želim to da budem i to zaista i jesam. Ja ne umem drugačije. I sve ovo što se dešava, talenat, to je dar od Boga, pevanje, muzika, lepe pesme i u karijeri čitavoj do sada i dan danas, sve to lepo. Ali ja zaista želim da budem i tako da me doživljavaju ljudi, kao što i pričaju o meni, kao jednu vedru osobu koja je uvek raspoložena, koja uvek neku lepu energiju širi oko sebe, i drago mi je ako to uspem da prenesem na svog sagovornika ili na neko ko me sretne pa me nešto priupita na ulici ili bilo gde. Divno, zaista skromno. Pa eto, lepo sam ja rekla i u najavi, jedna od najskromnijih pevačica. Ja sam takva. Ja ne umem da glumim i ne želim da glumim. Mislim, zašto bi sad, to bi meni zaista bilo veliko opterećenje. Da glumim da sam neko drugi, a ja samo mogu da budem ovo što jesam. Nema ni potreba da glumite, apsolutno. Imamo jednu fotografiju
Naravno, javnost je do sada ugledala više fotografije sa venčanja Saše Popovića i vas, sa vašeg venčanja. Kad je to bilo? 98. Jeste. 21. maj 98. godine. Wow, kad je bilo? Leti vreme, što bi se rekla. Jes. Ali mislim da ovu fotografiju do sada nismo imali prilike da vidimo u medijima. Jao, prelepa je. Jer znate čije su ovo ćerkice? Čije su ćerkice? Suzane Mančić. Suzane Mančić, da. Zaista. Ove dve male, slatke devojčice, sad su devojke, velike, su ćerke od Suzane Mančić. Da, one su bile te male. Kako se kaže ove devojčice što nose veo? To su one što nose veo. Da, ovaj, da. Dugačak od venčanice i evo vidite kako su medene, a sad imaju i one tu uspomenu na naše venčanje. Stvarno je davno bilo, davne, 98. venčanje u Sabornoj crkvi ovde kod nas u Beogradu. Jest. I cela estrada se i tada skupila. Lepa Brena kumovala. Jeste. Boba Živojinović, molim vas. I Boba Živojinović, izvinite, tako je. Taman posla da izostavim. Zaista predivno. Mi smo imali negde oko, ja mislim, 600 i nešto gostiju. Sećam se, Bože dragi, treba to dočekati pa ispratiti posle kad se završila čitava fešta, ali stvarno jedno predivno venčanje. Isto tada je Sale okupio celu estradu na jednom mestu. Kod njega uvek gala. Isto uvek. Sve gala, da. A evo kako je danas. Ovo je fotografija sa vašom čerkom. To je moja čerkom. Čera, da, stavila na ovaj moj Instagram. Ovo, a ovo ste vi, svi porodično. Jeste, Daniel. Ali ovo su slike od pre nekoliko godina, moram da primetim. Da, ona je ovde bila mlađa, vidi se da je jeste, bila. Jeste, vidi se devojčurek. Na njoj. Devojčurak, da. I oni, je li to opet suze? Malo, da. ja sam slaba jako na svoju porodicu i na decu i tu sam najosjetljivija. Ali je isto tako za mene moja porodica svetinja. Mislim, sve može neko da mi i kaže i uradi, ali porodicu mi ne dirajte. Dobro, to je vrlo razumljivo, s obzirom na to da ste izuzetno požrtvovani kao majka i da to često ističete u medijima. To sam i dokazala, da. To sam i dokazala svih ovih godina. Zaista sam se posvetila njima i Saletu i deci i nijednog trenutka nisam zažalila uopšte. Meni je predivno u mojoj porodici, imam taj neki svoj mir, okružena sam ljubavlju, pažnjom, toplinom, svi me vole, svi me maze i suprug i deca, svi su prema meni i ja prema njima, naravno. Ta ljubav mora da se razmenjuje, jer ako samo jedna strana daje, a druga prima, isto nije dobro. A šta je najluđe što je Saša uradio za vas za sve ove godine i da li možda odgovor na ovo pitanje može da bude kad vam je uzeo majmuna? Pa ste morali da ga vratite u zoološki vrt. Može. To je nešto najluđi. Ne znam odakle mu uopšte ideja. Palo na pamet da uzme, i to za moj rođendan, mislim, stvarno. Ja kažem, pa bolje si mi kupio parfem jedan, manje bi te koštalo, jer majmun i nije baš tako jeftin. Jao Bože, to nikako to ne bi preporučila, to da se drži u domu. Kuca, maca, ptičica, papagaj, sve to može. Ali majmun, pa smo onda imali hordu prijatelja koji su dolazili da vide atrakciju. Kuću. Da, kući majmuna u kavezu i na kraju smo ga poklonili zoološkom vrtu. Moralo je tako da bude. Ne, moralo je zaista. Pa, i velika je odgovornost i puno treba oko njega i da se vodi računa o hranjenju, o čišćenju, o svemu. Joj, velika obaveza. Šta je još radio za vas? A isto mi je zanimljiva priča kada vas je odveo da vas zaprosi. To nije bilo klasično da ono klekne, kaže hoćeš li da se udaš za mene, nego vas je odveo lepo u... Ja ne mogu da pričam jer sve vreme gledam kako brišete te suze. Da, stalno brišem, da. Sad je porodica, Sale, deca i onda sam tu najosjetljivija. I onda ste dirnuti. Odveo vas je bio u Zlatar u Novom Sadu da odaberete prsten. Da, mi smo bili kod kuće, doručkovali sve i ono vikend, mislim da je bio subota. Subota jeste, subota je bila, još su radile radnje. I ja onako u trenerci u patikama, kućna neka varijanta, opuštena. Gledam šta tog dana da završim još po kući, da nešto počistim, sredim. I on meni kaže, ajde obuci se
onako malo lepše. Kažemo, šta mi fali sad ovako, mislim, trenerka, patikica. Ne. Obuci se ti kao malo lepše, idemo na jedno mesto. I nije hteo da kaže ni gde, ni zašto, ni kako, ništa. Ja kažem, dobro, pa ajde, obući ću se. Malo sam stavila maskaru, ruž, malo se doterala. I seli smo. Idemo, kaže, idemo kod mojih u Novi Sad, kod sestre, zeta, sestričine. Ja rekao, idemo kod njih. Išli smo uvek redovno, pa rekao, verovatno i sada. Međutim, ulica, umesto da skrenemo za kod njegove sestre Nene, mi skrenuli u drugu ulicu. Opu Zlataru. Parkirao auto u Zlataru, šta ćeš ovde? Ajde, idemo unutra. Ulazimo mi unutra. Ja rekao, nekome treba da kupi rođendanje, pa treba da se uzme poklon i tako nešto. Ma ni na kraj pameti. Znate, kad ne razmišljate uopšte u tom nekom pravcu, niti vam je to na prvo mesto u glavi. Ulazimo unutra i onako, ko žensko, svako, gledam ono prstenčiće, one sa onim cirkonima i to gledam na rukvice, lančiće. I super, baš veliki, lep izbor. Gledam šta ima, kao i svuda kad uđete, žensko voli da gleda. I on kaže, isto se Sale zove, njegov drugar koji drži Zlatar, kaže, Sale, iznesi molim te ono tamo iza što imaš ono sa dragim kamenjem. Šta sad? Opet ja ne razmišljam. Znate kad ne razmišljate stvarno o tome? I on meni kaže, ajde dođi da pogledaš. Šta da pogledam ja sad? Molim te, ajde gledaj. Ono prstenčići svi sa briljantima, dijamantima, a ovi što su oni izloženi, onda to su cirkoni. Ja kažem, ma šta ja imam to da gledam, to je skupo, nemoj, molim te to da me teraš. Ajde, gledaj, hoću ti kupim verenički prsten dok se nisam predomislio. Ja rekao, Bože, rekao, kakva veritba, kakav način za prosvjetbu. Pa da, nije bilo klasično. Uopšte nije klasično. Ja kažem, Sale, šta ti je danas, rekao, jesi li to ti, rekao, ajde, molim te, brzo odluči se dok se nisam predomislio. O, Bože, rekao, dragi. Onda smo se smejali i taj njegov drug, Saša se isto zove, i moje Sale i ja. Kako ti to ozbiljno se šališ? Ja ovo rekao, skrivena kamera, rekao, šta je ovo? I tako smo izabrali prelep prsten sa briljantima i tako me je verio. I tako je sve počelo. Nosite ikada verenički prsten? Ne, taj prsten mi je ukraden. To je bilo onda? Jeste. Je li to bilo pre 3 godine ovo sve što se dogodilo? Da, 2018. A sada kada ste to pomenuli da bio je taj nemili događaj, da su vam opljačkali kuću vašu u Bezoninskoj kosi. Vidite, uvek te neke stvari koje imaju jako emotivnu vrednost, nije novčana možda toliko u pitanju, ni ti ko to priča o tome, ni potenciramo, ni Sale, ni ja, ali ima tu neku veliku emotivnu vrednost, to su bili i burme venčane, i verenički prsten, i dragocenosti koje je Aleksandra dobila od rođenja, krštenja i svega onog tokom njenog odrastanja i Daniel. A šta da radimo? Život ide dalje. Sve se to materijalno nadoknadi. Meni je posle tog nemilog događaja bilo samo drago. Hvala Bogu, prekrstila sam se. Svi smo živi i zdravi, svi smo na okupu, svi smo na broju. Nek ide kako ide. Možda je tako moralo da bude. Nek ide sve ostalo. Nema ni veze. Što vi kažete, upravo to. Pa to je to i drago mi je što ste to rekli, zato što to zaista i govori o vama, da ste zaista jedna skromna žena. Da, sve se kupi, nadomesti se, ali najvažnije vam je da su vam ukućeni vaši članovi porodici živi, zdravi i da je tu sve u redu. A ovo materijalno tu ne treba čovjek puno ni da se vezuje. Jedino kažem za te neke stvari koje nas emotivno vezuje, kao što je veritba bila, pa venčanje, pa dečije je to krštenje, pa ti pokloni, ali nema veze. Nisam osoba koja se vezuje za prošlost, niti volim da se vezujem puno za prošlost, to samo pretrčim onako preko toga, idem samo napred i meni je važno sadašnjost. Ovo što se sada događa, ovo što se dešava meni, mojoj porodici, to je meni onako centar. A isto tako i za budućnost ne možemo da planiramo, jer verujte mi, ja sve što sam u životu nekada planirala dok se nisam naučila pameti, da ništa ne planiram, ništa se nije obistinilo.
Sve je onako kako treba da bude. A ništa nisam nenormalna da kažete jao, sad je planirala ovo, to je nemoguće. Ne, sve su bile realne neke stvari, ali nisu išle onakvim tokom kojim sam ja zamišljala. Jer znate ono, čovjek planira, Bog se smeje. Da. E tako i ja od tog dana i iz tog vremena nikad više ništa ne planiram. Jedino što se uvek pomolim i verujem strašno i u Boga i u svece, samo da smo živi i zdravi, ništa drugo. Tako. Samo bih da se nadovežem na ovu priču o kojoj smo pričali. Pisalo se tada da ste zvali Feng Shui majstora da vam sve namesti po kući, da pročisti energiju. Je li to istina? Nisam. Ja zovem sveštenika. Ne. Dobro. Nisam za to. Ne razumem taj Feng Shui. Po meni je, ja osjećam tu energiju. Mislim, osjećam energiju i meni prija kad odem u manastir, kad odem u crkvu i volim da obilazim manastire po Srbiji. Čak sam išla i preko granice, išla sam u Eginu, Grčka, i išla sam Jaši u Rumuniji, Mošti, Sveta Petke sam posetila i osetila sam tu jaku energiju. Ja jednostavno osetim potrebu kada treba da idem i samo me ponese to u trenutku. Znači, i to ništa ne planiram. E, sad ću, ne znam, za dva dana ići ću tu i tu. Ne. To se osjeti u trenutku kao da vas pozove neko. Pa. I sad idem. Sad idem i sad ću to i to da uradim i idem u taj manastir da obiđem te i te svetinje, kraj priče. I ne postoji stvar koja će me tog dana zaustaviti. Sve živo otkazujem i sedam u auto i odlazim. I odlazite. Znači, ja tu skupim svu energiju koja mi treba, pozitivu, ne znam, i u kući isto. Kad osetim da treba da dođe sveštenik, da osvešta sve, ja to uradim, slavimo slavu Sveta Tri Jerarha, to sam nasledila od supruga. I to je to. Lepo. Radite na toj duhovnoj energiji. Yes. To je jako lepo. Suzana, idemo na rubriku Ti pitaš. To je rubrika u okviru koje naši gledalci postavljaju pitanje našim gostima. Pa je red sad i na vas. Ti pitaš. Počinjemo sa rubrikom Ti pitaš. Pitanja će se ispisati upravo na ekranu iza nas. Ima ih svega nekoliko. Stiglo je mnogo, ali nažalost, nemamo toliko vremena. Tako da, prvo pitanje čitamo sada. Kakva ste domaćica i šta najbolje znate da skuvate? Pa ja sam na početku naše veze i zajedničkog života sa Saletom zaista kuvala i spremila. Znam sva naša jela da spremim. I supe i čorbe i paprikaš i kuvani kupus i sarmu i čufte. Sve znam da napravim. Ali sad imamo ženu u kući koja to radi. Ja volim da idem u nabavku. Recimo, meni to puno oduzima vremena kuvanje samo, ipak je to posao. I sad kad bi ja morala da idem i u nabavku, i da kuvam, i da spremam, i da perem, i da čistim, i da peglam, pa ne znam gde bi sebe tu negde udenula za neke svoje zadovoljstva, neka uživanja. Tako da znam stvarno svako jelo da skuvam. Ništa mi nije problem. Nikad nisam, hvala Bogu, ostala gladna. E sad, postoji samo jedan drugi problem, što izbegavam sve to kuvano da jedem, jer se sada sve to tako brzo i lako lepi. Pazite na liniju. E, moram dobro, da pazim. To je opravdano. Da. Više moram da gladujem nego da jedem. I onda iz tog razloga i ne kuvam. Sve vas razumem. Da. Sve vas razumem. Pa ženske da muke, ženske muke. Šta da radim? Idemo na sledeće pitanje. Koga najviše volite iz žirija Zvezda Granda, a koga ne simpatišete preterano? Joj, ne smem to da kažem. A dakle, ima odgovor. Nema, šalim se, nego sam to samo malo ovako da napravim šalu. Znate šta, svi koji sede tamo, članovi žirija, su naši prijatelji pre svega. I tako ih je Sala i pozvao. Mi se družimo i privatno i čujemo se često i pričamo o svemu i svačemu. I sad kad bi nekog zaista posebno izdvojila, bilo bi malo ružno možda s moje strane. Ne bi, da, i ne bi bilo fair. Volim ih sve, oni to znaju i kad god su neka slavlja, znači rado odlazimo jedni kod drugih i tako da su oni meni svi dragi i oni nisu tu bez veze, nego su s razlogom i zaista donose i vrhunsku gledanost i prelepe rezultate i sami znate po rejtinzima koji svake subote datiraju da su visoki gore. A vi ste uvek tu pored Saše i sve ispratite. Komu zadaje najviše muka, ajde da tako kažem?
Pa ne, najsmešnije mi je kad krenu da se čarkaju. Aha, ono, da se svađaju, da. I kad mene komšije isto pitaju, je li Suzana? Jel oni to ispišu? Scenario pre emisije. A ja kažem, pa da li je moguće da tako to naivno shvatate? Pa je li moguće da se zna, recimo, izađe kandidat i sad, ne znam, uhvate se za nešto tamo i krene rasprava. Pa to niko ne zna šta će biti unapred. To se desi u trenutku. Ali oni su svi toliko inteligentni da znaju da se snađu i zato je to tako i gledano i zato je tako dobro. I zato što su oni pre svega show biznis majstori sa Sašom na čelu. Yes. Tako je. I pravi profesionalci. Treće pitanje. Idemo na sledeće pitanje. Žalite li za nečim? Za nečim? Pa, možda samo zato što nismo još jedno dete, recimo, imali sa Alija. Ali on uvek zna da kaže, ma mi imamo sina i čerku, jer on nikad nije Daniela odvajao od Aleksandre i nikada nije potencirao da je samo Aleksandra njegova. I uvek je govorio Daniel i moja Aleksandra. Moj Daniel i moja Aleksandra. Tako da, jedino za tim. A šta mislite kada ste, da kažem, tako pričate pa kažete priželjkivali smo da možda bude dečak ili devojčica ili o čemu ste pričali? Pa, a da, ja sam volela još jednog dečaka. Još jednog dečaka? Da. A Saša? To sam volela. Isto, pa nije, on nikad nije insistirao. Ali, kažem vam opet, mi gledamo moje dete i našu decu zajedničku, naše u stvari jedno dete zajedničko, to je naša porodica, to smo mi. I što kaže Sale, dovoljni smo jedni drugima, tako koliko nas ima. Naravno, divno, divno. Idemo na pretposlednje pitanje, ako se ne varam. Poznato je da je vaš suprug veliki profesionalac. Kada je reč o poslu, da li je Saša jednako rigorozan prema vama kao i prema drugim pevačima? Klima Suzana glavom. Prema meni najviše. Najviše? Sećam se kad sam tek ono došla recimo u ZAM, kad smo se tek zabavljali, još se nismo ni verili, ni venčali. I sećam se, on meni kaže, nemoj slučajno da si zakasnila na emisiju. Ako ti kasniš, kako ćeš onda da daš primer ostalima? To je meni tako ostalo urezano u glavi, ako mi verujete. Ja i dan danas dolazim 2 sata ranije. Na vreme ste došli na snimanje, nemam šta da kažem, apsolutno tačno. Ili sam spremna od kuće, ako se već spremam gore u studiju, to je 2 sata ranije. Ja lepo volim sve na tenane da popijem kaficu, da se spremim, da se našminkam, da sredim kosu, frizuru i onda da sednem sa našim ovim devojkama gore koje me sređuju, ulepšavaju šminkerkama, frizerima i na tenane da popijem i kaficu i da nešto popričamo. To sam zapamtila i to je jedno poštovanje i respekt prema svim onim ljudima koji treba da urade tu emisiju i mislim da svi tako treba da razmišljamo. Nema kašnjenja, zna se. Ako imaš emisiju, tog dana odvojiš samo sve za to. Ništa drugo ne radiš. Tako ste i vi danas za nas. Nema šta. Poštovanje. Poštovanje. I poslednje pitanje u rubrici Ti pitaš za ovo izdanje. Ko bi mogao da bude naslednik Saše Popovića? Opasno pitanje. I teško. Teško. Mislim da se taj još nije rodio. Stvarno to mislim. Da, iskreno mislim. Sale nije što je moj suprug, ali zaista je tako. Ja znam koliko puta on noću, recimo u 3, 4, 5 ujutru, nema pravila. On samo odjednom skoči, uzme jastuk i ovako ga uspravi. Nasloni se i krene da smišlja. Zvezde Granda, specijala, sad će ovo ovako, ova scena treba da ide tu, ovaj rezime emisije, cele, koncept, sve u detalje razradi. I ujutru kad se ja probudim i kad treba da doručkujemo, da pijemo kaficu zajedno, on me kaže, Sule, znaš šta sam smislio noćas? To je neverovatno. I sve Zvezde Granda, sve što vidite, sadržaj i pređašnjih emisija, svih ovih godina unazad i ovo danas, sve je on osmislio. I kako će da se ocenjuje i koje su pravila i šta će biti i šta treba da radi žiri, šta treba da rade kandidati, to je neverovatno. A ja još nisam upoznala, zaista ruku na srce, mislim, na to ono krivo sedi, ali pravo besedi, ja sam za to. Nisam još čula da neko ima tako dobre i kreativne ideje poput njega.
Dobro, to je iskreno s vaše strane, zaista. Drugačiji ne može, ali drugačiji ne može da bude. Ja zaista iskreno. I za sebe bih vam rekla, kad bi mene nešto pitali, da moram iskreno o sebi da kažem, isto tako, najiskrenije. Suzana, recite mi, je li vama nekada teško pala ta njegova pozicija, da tako kažem? Vi ste tu uz njega, prolazite kroz sve kroz šta i on prolazi u životu. Evo sad on je zvanično, kako mi u medijima kažemo, u penziji, iako i dalje aktivno radi. Ali je li vam teško nekad nešto pada da kažete? Taman više ostavi se toga, posveti se samo porodici. Samo zaista teško pada. Inače, kao osobi, kao čoveku, kao nekom ko je jako emotivan i to sve duboko, duboko preživljava, mada ja to ne pokazujem. Sve znam osmehom da sakrijem, da zamaskiram i jako me boli neka nepravda. Nepravda i kad je on u pitanju i kad sam ja u pitanju. Prosto me boli to kad neko toliko loših stvari iznosi o vama, a pritom uopšte vas ne poznaje. Niti je s vama popio kafu, niti je sa vama razmenio koju reč, niti vam je rekao dobar dan ikada u životu, niti vas je negde sreo, ali ipak zna od svega najbolje da kritikuje i da saspe onako salvu ružnih reči. A na što mislite, Suzana? Mislite na neku konkretnu situaciju ili... Pa ne. Konkretno, recimo, i za Zvezde Grande, i za tu decu. Jako me boli kad kažu Sale izrabljuje pevače. Sale, ne znam, drži decu kao robove. Pa ako su robovi nekada i ovi danas što lepo žive, imaju lepe automobile, konto u banci, stanove na svom imenu, lepe honorare, putuju po celom svetu. Ako su to robovi, onda molim lepo. Mislim, zaista. A deca su do juče radila, recimo, kao što sam i ja isto počinjala sa nekih par stotina dinara, čak nisu možda imali ni par hiljada dinara honorar, a danas imaju mnogo, mnogo više. I treba da imaju, jer njihov uspeh je i naš uspeh. Onda vidite da ste nešto mnogo, mnogo lepo i dobro uradili. Ali strašno me to boli. Mislim, to me negde onako najžalije. A vidi se. Ne možete da sakrijete. Ta deca su danas uspešna i porodični ljudi. Većina njih ima i svoje porodice i svoju dečicu. I to je mnogo lepo videti. I drago nam je da je tako. I samo neka napreduju i neka imaju mnogo više. Ja im to želim od srca. Čuli ste, Suzan, čuli ste savet iz prve ruke. Bila je to rubrika Ti pitaš, ali ovo nije kraj emisije Sceniranje. Imamo još jedno iznenađenje za Suzan. Prvo džingl, pa iznenađenje. Ovo iznenađenje dolazi u studio. Iznenađenje, pojavi se. Da vidimo kako će Suzana da reaguje kada ugleda njega. Kakav styling. Sad kad vidite, ko nam je to došao? Ja! Pa da! Pa jel moguće? Večeras je veče. Pa iznenađenje. Kakav styling. Pa vi stvarno ste genijalci. Možemo da se sagrli. Pa da, naravno, dobrodošao. Po drugi put u Sceniranje. Deki, divno izgledaš. Dejan Milićević u studiju Sceniranja, dame i gospod, dobrodošao. Po drugi put u Sceniranje. Uvek volim da dođem ovde, zato što imaju fantastično svetlo i ova scenografija je divna. Imamo i 7 povod. Tako je. Tako da, dakle, Deki, molim te, najbolje se slikaš kod nas. Da, Boga mi je. Kada to kaže profesionalac, onda je to kompliment. Boga mi je. Dobrodošao. Pre svega moram da primetim styling, kao i uvek od tebe ništa manje ni ne očekujemo. Upečatljivo. Pa, nekako, pošto je Suzana u pitanju, onda idemo sve u belo. Suzana je takva iskrena, divna, jedna mila energija i stvarno je zadovoljstvo bilo, da kažem, krunisati to poznanstvo sa Saletom i sa Suzanom već 30 godina. Smo tu i radimo i evo, ovo smo sad stavili, što se kaže, krunu na to naše poznanstvo. Uradili smo 7 spotova, uradili smo divne fotografije za omot, napravili smo, da kažem, ispratili smo to što Suzana najviše voli, da eto pokažemo svetu kako Suzana može da se transformiše, kako može da se izvuče iz nje ono što je dugo vremena, što se kaže, čučalo unutra i eto konačno je vreme da to ugleda svetlost dana i da se pojavi. I konačno posle 11 godina, šta ti kažeš na ovu pauzu? Pa vredilo je čekati, vredilo je čekati i ja se uvek slažem da kada je neko spreman i kada je neko u full snagu,
snazi da tada treba da izbaci svoj šta god, da li je to single, da li su to pesme, da li su to spotovi, da li su to fotografije. Jednostavno, to se samo od sebe desilo. Suzana nije to želela, Suzana je želela samo da izbaci jednu pesmu, jedan spot, čisto da je to obeleži, da kažem, dugo nije bilo. Međutim, Sale kao velika njena potpora i kao čovek pored nje, koji je mnogo voli, njena porodica su zahtevali daj kad to već radiš, on to radi kako treba. Gala. Tako. Toliko puta sam izgovorila večeras tu reč gala, ali zaista. Sedam spotova. Šta je bio najveći izazov kada je reč pa, o tome? Najveći izazov je bio transformisati Suzanu sedam puta. I videli smo tu transformaciju i perike. Mi smo imali devet ukupno pesama i devet spotova. Još dva stižu kao poklon, a dva radi moj kolega Goran Šljivić, a sedam sam radio ja. Tako da, eto, to je, da kažem, najveći izazov je bio da vi kao jedan umetnik i jedno oko prikažete to potpuno drugačije. Znači, da Suzanu vodite iz priče u priču, nešto ima svoju narratorsku priču, nešto ima svoj fashion pristup, nešto ima asocijativni pristup, tako da smo baš onako imali ispred sebe veliki zadatak. Ali kada radite sa nekim ko vam ne dolazi sa Google-a i pokazuje vam šta hoće, već vam pušta mašti na volju da uradi bukvalno šta želite i slepo vam veruje, onda je rezultat ovakav. Dakle, Suzana, vi ste zahvalni za saradnju, pre svega. Blagoslovena sam zaista što imamo ovako divne ljude, pre svega prijatelje, saradnike, drugare, koje Dejan zna. Mi da se ne čujemo sad narednih 5 godina, ali on zna kad me vidi ili ako ga okrenem telefonom da je to od srca, da je to toliko iskreno i emotivno i sa puno ljubavi. Nema zavisti, nema ljubomore, nema sujete između nas, nikada nije ni bilo. Pa upravo to. Ti sama znaš kada smo pričali o mojim bolestima. Ja sam ti rekao ko me prvi pozvao u bolnici, da to je bila Suzana, čim sam upalio telefon. Tako da, mislim, jednostavno ona to osjeća, ona je ta škorpija i ona ima taj instinkt i to je nepogrešivo kod nje. Ma koliko se mi ne čuli, ne videli, ona tačno zna kada, u kom momentu mi je potrebna da mi se javi. I kako da ti kažem, jednostavno kada te posle neko pozove i dati ovakav zadatak kakav je ona meni dala, a zadatak je veliki, onda ga ti sa lakoćom rešavaš i bukvalno uživaš u svemu tome. Ne samo ja, moram da pohvalim i cijelu moju ekipu koja se maksimalno potrudila da sve ovo zablista punim sjajem. Naravno, lepote oko posmatrača, nekome će se to svideti, nekome ne, ali naša iskrena i dobra energija je tu prisutna, to ne može niko da porekne. I samo da dodam, kad smo već kod ove teme, neću dugo, za koliko sam godina, znači skoro 27-8 godina možda sam na estradnoj sceni, ja nikada nisam dozvolila nikome toliko da mi transformiše na glavi, sa garderobom. Nekako sam uvek, zna i deki, smerna bila, jednostavna. Ja ću sad moju kosicu ovako, ili ću da isfeniram ravno, ili ću neki repić. A ovog puta, to vam samo govori koliko imam poverenja u Dejana, koliko mu verujem i da ni jednog trenutka, evo on zna koliko promena, koliko transformacija, nisam rekla, a što deki ovo, a nemoj mi to, molim te, nikada, evo, sedi ovde, neka vam potrebe. Da. A to stvarno nije slučaj, pogotovo sa pevačicama. Ništa nije slučaj. To stvarno nije slučaj. Deki, evo i ti kroz svoju karijeru zaista susreo si se sigurno sa brojnim zahtevima. Pa, bukvalno je neverovatno da, da kažem, za 30 godina koliko ja radim, i samo možeš da zamisliš koliko je prošlo ljudi iz tog objektiva i sa koliko sam ja različitih energija morao da se izborim i da objasnim i da kažem zašto, kako, šta ja, kakvu viziju imam. Stvarno, ovog puta sa Suzanom to bilo mnogo lako. Med i mleko, dakle. Jeste. Suzana, vi ste med i mleko za saradnike. Hvala vam. A kada ste išli u Tursku, zapravo u Antaliju, to je ovaj spot o kom smo govorili upravo ne idi, ne idi, tako je. Dejan je takođe bio prisutan, i šminkeri, i frizeri. Pa koliko je to bio izazov povesti svu tu ekipu u drugu zemlju, obezbediti im sve? To je sve, deki, lepo organizuje, evo, neko on lepo ispuče. Dakle, to je ja imam u Turskoj svoju producentkinju, Sedu, koja je... Došla sam na ideju da je najlepše nešto da uradiš, da otputuješ negde sa nekim. I u
uklopiti lepo i korisno, ostati 10 dana tamo, ona sedi nam je tamo organizatorka, producentkinja iz Turske, nam je sve organizovala, i hotel, i lokacije za snimanje, i manekena, i kola, sve što nam je trebalo, mi smo imali na raspolaganju. Lepo smo se odmorili, lepo smo se nauživali, uradili divne fotografije, uradili nekoliko spotova. Sve što je trebalo kasnije smo dosnimili u Beogradu, Novom Sadu, Zemunu. Znači, apsolutno smo, da kažem, bili pokriveni kompletno u Turskoj. Imali, naravno, svog tamo organizatora i producenta koji nam je olakšao posao. I to mnogo znači. To mnogo znači pogotovo. Ali ništa to ne bi pilo vodu da, znači, ipak ti 10 dana da odeš tamo, ti moraš da imaš pored sebe ekipu koja funkcioniše i nekoga ko zna da mora da se ustane ujutru jer hvatamo taj sunrise, da moramo da budemo nacrtani u 7.00 na setu, da mora da se krene spremanje od 5.00, tako da i to njoj ništa nije bilo teško. Ma koliko mi snimali uveče kasno, ma koliko ona njoj radio adrenalin, možda i ne spavala, ona će biti, uvijek se vidimo ona ja prvi na doručku, cijela ekipa spava, a mi kao dva vampira onako prvi. Budni, prvi da budemo u 4 ujutru. Pa kad god treba, naravno, hotel nam izlazi u susret i dobivali smo i u vreme i u nevreme smo dobivali naše obroke, samo da, jer naravno i hotel je potpisan ispod cijele priče, tako da su se potrudili da budu dobri domaćini i sve se to uklopilo kako treba. Suzana, kako je vama bilo? Jeste li spremni možda za još jedan set i spotova? Pa evo, još jedan svega, album. Mislim, prvo fantastična ideja kad je Deki to rekao, Suzana, idemo bre u Tursku, bre da se nakupimo iz sunca, da nas malo sunce ogreje, kako si decembar, rekao, one naše stare kosti da ogrejemo malo. A decembar, pred sam doček nove godine, maltene, samo nekoliko dana. I dokaz svega je i to što je moja Aleksandra rekla, mama, ovdje je tako lepo, možemo da produžimo. A onda kad smo već trebali da pakujemo kofere za nazad. Čerka je bila sa vama. Čerka je bila sa mnom, da, moja Aleksandra. I onda je rekla, a mama, a da idemo na sledeću destinaciju, Deki i cela ekipa i nas dve, da radimo još neki spot. Da, tako Aleksandra da me... je bila sjajna. Njoj će se osladiti, bila... bit će naslednica možda, nikad se ne zna. Znam pa, da je za ona dizajnere, ona voli ali... ovo što Deki radi, malo fotoaparada, foto. Slika. Da, više to nekako super je, voli. Super je, ona je bila baš od velike pomoći kao supervizor i kao savjetnik i znači kada imate jednu mladu energiju nekoga ko može da vam, da kažem, u datom momentu pripomogne i savjetom i naša se tu sa nama je bila sve vreme, jedna podrška, tako da to znači, naravno. Za mamu. Suzana, ja ne mogu da ne primetim da vi tokom cijele emisije, pogotovo od momenta kada smo vam pustili snimak Saše Popovića, da. Sve vreme samo brišem ovako suzite. Briše suze samo i Dejane, od kad si ti također ušao u studio, pa isto, na svaku tvoju reč, emocija. Ona se suzdržava. Emocija. Pa, sve to nekako, toliki trud je uložen i yes. Toliko toga smo prošli da naravno, samo se ježim. Evo ja i dan danas kada kada kući gledam, sve mi je to nekako normalno jer to bilo pre nove godine. Međutim, kada to vidim na televiziji, kada vidim Suzanu kako gostuje, odmah poplava emocija dolazi, odmah kreće nekako da se budi u meni nešto jer je drago mi je da neko upravo dobije ono što zaslužuje. Suzana stvarno za sve ove godine požrtvovanosti je konačno dobila eto to što zaslužuje i baš mi je drago da se to odvija upravo sada hvala u ovo vreme. Ti. Sad se rasplaćem ponovo. Jedna moja najbolja prijateljica, Boba, mi je upravo tu ovu rečenicu što Deki kaže. Konačno si, sve ti se vraća ono što ti je bilo na neki način ili oduzeto ili stavljeno po strani ili si nekako bila ćušnuta u zapečak i kažem, da li je to tako trebalo da bude, nije bio trenutak, nije bilo pravo vreme, konačno se sve lepo skockalo i sve se složilo i evo tu smo gde smo sa 9 novih pesama, 9 prelepih spotova. Nadam se da ćemo i da doživimo i to kroz par meseci kad ljudi malo to lepo pažljivije poslušaju, nastupi. Da vide šta smo mi to zaista uradili. Tako je. A nastupi Suzana, možda razmišljate pa, li o tome? Rale mi je rekao da su ga već zvali iz Bugarske za mene. Pitali su ljudi. Meni je drago da se već interesuju. I ja sam rekla, ja nikad ništa ne planiram, kao što sam vam i rekla tokom današnjeg razgovora. Ako bude ozbiljnih poziva, naravno tu sam. Samo što ću morati da sednem malo taj repertoar. Ja sam potpuno ispala iz fazona.
da to obnovim. Obnovit ćete to lako. Sigurno. Lepo smo nekako u mašnicu stavili ovu emisiju. Pred sam kraj samo bih voljela da pitam, naravno, ideje na o budućim planovima, ali evo i vas. Publika neće više čekati toliko dugo. Pa na neki novi projekat. Neće. Nemojte sad 10 godina ponovo pauze. Pa nadam se da neće. Mislim, ako... Opet vam kažem, pesma, mene su ove pesme same pronašle. Dakle, trenutak. E, to nisam rekla. Jedan jako, jako značajan podatak, živa istina, znači nikad nisam ništa slagala kad god sam davala neku izjavu. Ja sam pre ovog albuma, dok sam one singlove radila, tako po jednu pesmu prethodnih 3 godine, pa 5, ne znam kad sam već ono poslednji izdala, zvala sam. Znači, nije me bilo sramota. Kompozitore, tekstopisce, daj, uradi mi neku pesmu, uradi nešto za mene. Ja znam da su zvezde grand aktuelne i pevači koji se stalno tu negde kreću, u žiži su interesovanja. Mene su svi nekako gledali, a ti si Sašina žena, ne treba ti da pevaš više. Ma šta ćeš ti sad da pevaš? Ma, koga to interesuje? Mm-hmm. Predrasude. Bukvalno ja sam njih zvala. I nije me sramota da pozovem, da tražim i da pitam da li imate neku pesmu za mene. Nisu imali. Ovog puta, sada, ovo sve kad se desilo u septembru prošle godine, od kad je Rale počeo da šalje jednu, drugu, treću, petu pesmu, sedmu, devetu, bukvalno, eto, čujete i sami šta smo to mi uradili, i audio i vizuelno, zaista nisam mogla da odbijem nijednu. Znači, pesme su došle same do mene. To hoću da vam kažem. Sve što je suđeno doći će do vas, ono što nije, nikad neće ni doći. Želim vam još mnogo suđenih pesama. Možemo li onda tako da kažemo. Dejane, u buduće nekako vraća se sve u normalu. Projekti se nižu, pretpostavljam. Da, sad je krenulo potpuno ludilo, ludnica. Za ovo ljudi, znači, na sve strane. Vidjet ćemo, sad mora to sve polako da se radi, ne sme da se, mora polako da se vrati u fazon, mora polako da se cijela priča obnovi. Ne sem da srljam, da pošto poto sada, jeli, prihvatam sve, neko će se možda i naljutiti, ali meni je bitno da smo ovo izgurali, da smo ovo postavili, što se kaže, na noge. Sad beba da nam prohoda, pa polako dalje, ali da, bilo je stvarno veliko zadovoljstvo, a svi ovi ostali će doći sami po sebi, velika je navala, ali morat će da se bira i to. Uvek on to iskreno, pa nema šta. Dek je uvijek iskren bio. Hvala vam mnogo što ste oboje bili iskreni večeras. Dejane, vidimo se ponovo. Suzana takođe. Opet ja kažem, nemojte praviti toliku pauzu baš. Pa ja se nadam da neću. I hvala na svemu što ste otkrili večeras u sceni. I na svakoj emociji reč. Hvala. Poštovani gledalci, mi se naravno vidimo i sledeće nedelje. Već znate, nedelja, 20 časova, Kurir, televizija, emisija, Sceniranje. Vidimo se, doviđenje.